Reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković. Zahvaljujem, predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, pre prelaska na poslaničko pitanje želim da obavestim javnost da je danas 351. dan kako poslanici dela opozicije ne dolaze na posao za koji uredno primaju platu. I na taj način oni najbolje pokazuju odnos prema funkciji koju obavljaju, odnos prema Narodnoj skupštini Republike Srbije, ali i odnos prema građanima. Imam nekoliko poslaničkih pitanja, upućena su Ministarstvu unutrašnjih poslova, a odnose se na skup koji je održan pre nekoliko dana ispred zgrade Radio-televizije Srbije, a koji su organizovali Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović i cela ta tužna ekipa, a koji je zapravo bio blokada Radio-televizije Srbije na 8 sati. Sad zamislite, stotinjak Đilasovih aktivista se okupilo i blokiralo rad Radio-televizije Srbije na 8 sati. Naime, povodom saopštenja Policijske uprave za grad Beograd, gde se navodi da taj skup nije bio prijavljen policiji, ja postavljam pitanje dokle ćemo tolerisati bezakonje Saveza za Srbiju i dokle će apsolutna manjina da maltretira i građane Beograda raznim blokadama raznih institucija. Evo, u saopštenju Policijske uprave za grad Beograd se kaže da je netačno da je Savez za Srbiju uredno prijavio današnji skup ispred zgrade RTS-a i konstatuje se da prilikom prijavljivanja organizatori nisu ispoštovali Zakon o javnom okupljanju i to je izjavio načelnik Policijske uprave za grad Beograd Milan Stanić. Pre toga je predsednik Izvršnog odbora Pokreta za preokret, čuj Pokreta za preokret, Milorad Bjedov, pristupio 11. decembra u prostorije policijske stanice Palilula i podneo prijavu za javno okupljanje. Pa je policijska stanica Palilula istog dana uručila obaveštenje kontakt osobi iz Saveza za Srbiju u vezi podnete prijave, kojim je konstatovano najpre da je prijava neblagovremena, jer nije podneta u zakonom propisanom roku i nekompletna, jer ne sadrži potrebno i zakonom propisano, te sa tim u vezi skup se ne smatra prijavljenim. Dakle, to je izjava, odnosno saopštenje Policijske uprave za grad Beograd, a sve ovo pitam zato što to nije prvi put da se pokazuje nepoštovanje zakona u tom smislu, što predstavlja vrhunsku bahatost ovih iz Saveza za Srbiju. Dakle, imamo izjavu i onog nesrećnog Srđana Markovića, jednog od organizatora protesta „Jedan od 5 miliona“, mislim 3. decembra ove godine, gde otvoreno kaže da više neće prijavljivati skupove policiji. Evo, kaže taj Srđan Marković, jedan od organizatora protesta „Jedan od 5 miliona“ za N1, da sutra ističe rok koji su ostavili policiji da otkrije napadača na njega i kaže da ukoliko ne bude odgovora više neće prijavljivati svoje skupove policiji. Pa onda 13. decembra ove godine opet saopštenje tog „Jedan od 5 miliona“ da neće prijavljivati proteste. Kaže, „Jedan od 5 miliona“ saopštilo je da neće prijaviti ni naredni protest, jer policija još nije identifikovala napadače na njihovog nekog aktivistu. Dakle, oni otvoreno priznaju da krše zakon, da neće prijavljivati svoje skupove i ja zaista ne znam dokle će se tolerisati sve ovo. Dakle, dokle će bahata manjina da se iživljava nad građanima Beograda, da maltretira građane Beograda i još se hvale time. Dakle, javno se hvale da ne poštuju zakon i da im ne pada na pamet da ga poštuju. Kako kome padne šta na pamet od njih, tako odmah blokiraju neke institucije. Pa da li to bilo predsedništvo, da li Skupštinu, da li RTS, da li Rektorat i tako dalje. Sećate se i onog ludaka koji je pre neko veče hteo da upadne u Skupštinu sa državnom zastavom, pa je s njom pokušao da razbije prozor. I nikom ništa. Kako to da kad Srpska napredna stranka treba da održi običan štand, promotivni štand, dakle, uredno prijavimo skup policiji, evo, moji Vračarci svakog vikenda na Kalenić pijaci drže štandove, razgovaraju sa građanima i uredno prijave skup policiji. A ovi mogu da blokiraju ceo grad, da parališu saobraćaj na nekoliko sati i nikom ništa.
I još se hvale time. I celu draž, završavam predsedavajući, tom celom tragikomičnom skupu ispred RTS-a dao je i onaj Borko Stefanović, koji se na tom skupu pojavio u cipelama marke Prada, ni manje ni više nego 620 evra. Evo, mediji pišu, bez Prade nema blokade. Dakle, Borko Stefanović na skupu u Prada cipelama od 620 evra. I pošto Borko dolazi iz stranke Slobode i pravde, ja sad predlažem da promene ime u Stranka slobode i Prade. Dakle, da izbace slovo V, jer očigledno je da njihovi funkcioneri nose samo skupe cipele. Znamo i da je onaj Kena nosio cipele od 1.500 evra. Znamo da onaj Bastać ima u džepu, koliko, 13.000 evra kao džeparac. Evo ga Borko u cipelama od 600 evra. I to su ti levičari. I to su ti levičari koji se zalažu za radnička prava, a nose cipele od 600 evra. Zahvaljujem.